Više od 5 časova u tužilaštvu Bosne i Hercegovine danas je saslušavan bivši šef predstavništva Srpske u Moskvi, Gordan Milinić, u vezi sa optužbama da je ruski biznismen Oleg Burlakov predsjedniku Srpske Miloradu Dodiku dao kilogram zlata. Burlakov je za našu televiziju ponovo demantovao ove optužbe. Potvrdio je da poznaje Milinića. Predstavljao se kao predstavnik Republike Srpske u Moskvi i nudio svoje usluge. Milinić je od Burlakova dobio direktorsku fotelju u jednoj od njegovih kompanija, Privredni preporod. Burlakov kaže, Milinić je prisvojio 1 000 000 maraka, a preduzeće odveo u bankrot. On je bio direktor jedne od naših kompanija, ne samo on, već i njegov sin, i za to su dobili više od 500 000 evra. Kompanija, privili praktično. Oni su praktično bankrotirali kompaniju. Kompanija se zvala Privredni preporod. Mi nikomu ničevo ni davali i ne darili. Nikada nikome nismo ništa darivali ili platili. Odbacujemo bilo kakve obaveze.